Ništa, moj bivši momak je radio pesmu, on ju je uradio muziku. Ljudi koji idu kod psihologa ili psihijatra su zapravo najpametniji ljudi. Sad čekam da ide na neka odobrenja da malo to pročačkamo. Imam ceo tim koji radi sa mnom. Ići na mom YouTube kanalu. Mlada vlogerka, blogerka i pevačica Ruža Rupić ima čime da se pohvali u ovoj godini. Mada ni prethodna im nije bila loša, kako i sama kaže. Novo radno mesto, nova pesma, ali i u nastavku ćete saznati šta ima novo kod Ruže. Kao što sam rekla u najavi, moja današnja gošća je ponovo, drugi put po redu, Ruža Rupić. Ružo, kako si? Draga, pa hvala ti prvo na pitanju. Evo, nije loše, baš smo komentarisale van kamere da smo obe nešto danas neki je težak dan, ali boga mi dobro sam. Danas imala neke mnogo lepe vesti sam dobila, ne sam još ništa da kažem, ali mnogo lepe vesti i samo se nadam da će to da se desi i baš sam onako pod utiskom, tako da jedva čekam. Poslovno pretpostavljam nešto baš dobro? Da, neko poslovno dešavanje, projekat jedan i onako uzbuđena sam jer dugo nisam to nešto radila i onda bih jako voljela da se to desi. Kad pričamo o novitetima, nova pesma Dama, kako je došlo uopšte do te pesme i kako si zadovoljna? Mislim, ti si u spotu izgledala prebrutalno. Pa hvala ti, hvala. A moj beauty tim se pobrinuo za to da izgledam dobro i vidim da se dopada, to jest meni se najviše dopada u ovom spotu kako su nas sredili. Pa došlo je do pesme, tako što si sad da ispričamo priču, ništa, moj bivši momak je radio pesmu, on ju je uradio muziku, tekst je poslao neki njegov drugar i tako je došlo do pesme. Eto, tako. Kad smo već kod njega, što se desilo sa tim gospodinom? Vi ste bili nekih par mjeseci zajedno i jedanput je samo nestao. Dobio korpu, pretpostavljam. Pa znaš kako, nemam ih više da pričamo o celoj toj priči, to je što ja kažem jedna ispričana priča. Ja sam nastavila dalje, nje čovek nastavio dalje, dečko. Tako da nema potrebe mnogo više mi da ulazimo više u polemiku i da pričamo. Bilo lepo, prošlo je, život ide dalje, nastavljamo dalje, svako svojim putem. Reci mi, da li je teško održati, da li je teško da javna ličnost održi vezu sad u ovom trenutku? Pa, ja koliko god da sam mislila, to jest uvek sam ja znala da jeste, jer imala sam ja i pre njega momke, samo što to javnost nije znala. Teško je zato što ja kažem, ja sam užasno jaka ličnost. Užasno sam uspešna devojka, užasno sam, imam takav način... Ne varam, ti si uspešnija od njega. Pa nije to na meni da ja to pričam, to je već, ne bi bilo ukusno sad da ja tu nešto to... Više si u medijima, ajde tako nazovemo, mislim, više si u medijima da ljudi više traže intervjue da rade sa tobom. Ja iskreno rečeno za njega nisam čula dok nije krenuo se zabavlja sa tobom. Pa, kažem ti, neukusno bi bilo da ja sad to komentarišem, prosto to... Neko komentarišu ljudi, ja ću da se, što kažem, znaš kako se kaže, o bivšima sve najbolje. Tako da ne bih puno o njemu. Znači teško je generalno držati, ima tu dosta pritiska tu pretpostavljam. Ma kako ne, imaš gomilu pritiska, s obzirom, kažem, ja sam sad prvi put izbacila vezu, uopšte nisam znala šta me čeka. Mislim, ti daš svoju vezu da ti komentariše svako i koliko god da je to lepo, jer kao mi smo oba, znaš, bili javne ličnosti, snimali se zajedno vamo tamo, toliko isto tako daš svakome da ti komentariše, svakome da piše. Neko ti piše iz dobre strane, neko ti piše da bi ti namerno nešto uništio, neko ti piše da bi te uvredio. Znaš, postoje svakakvi ljudi i onda pritisak sa njemu zbog mene, meni zbog njega, na nama je bio baš veliki pritisak jer to je odjeknulo ozbiljno kad sam ja izbacila, jer kao ja sam prvi put posle 5 godina nekog izbacila u javnost, ali kažem ti, na ovome sam naučila da ipak moj privatan život treba da ostane za mene. Samo zbog toga jer je to zdravije po vezu. Da privatan život ostane privatan. Znači sledeći put kad budeš imala dečka nema šanse da će ga iko videti otprilike. Pa da, tako, kao što je bilo i do sada, znači sledeći put nećemo da izbacujemo ništa. Sjećam se kad sam pričala sa tom, kad smo radile intervju, rekla si da te je jako teško osvojiti. Sad razmišljam, mora se svojski potrudio. Mislim, nebitno što je on, ali taj neko mora baš svojski se potrudi. Pa mora. Ja što sam starija sve onako, ali to je valjda, znaš, kad si klinka i kad si dete, onda
ti se svako dopadne, onda sad kako uđeš u jednu vezu, pa vidiš šta ti se nije dopalo u toj vezi, pa sad imaš šta nećeš, pa sad ne znam druga veza, pa šta nećeš. Tako smo mi sad došli do toga da ja sad znam šta neću i sad treba da nađemo ono šta hoću. Ali jeste, teška sam ja užasno. Prvenstveno što sam, ja jako nisam otvorena za upoznavanje. Znači, ja nisam tip koji sad odgovori na Instagramu na poruku. Naprimjer, meni se javi neki momak na Instagramu, ja na to ne odgovaram, ja sam ja paranoična, užasno. Ja ne odgovaram, mislim, realno priča. Ko zna šta se krije iza toga i ko je taj? Šta ja, o tome ti pričam. I onda, a pritom nema me mnogo po gradu, jer imam te neke svoje krugove ljudi gde se krećem i onda jedino kako ja mogu da upoznam nekoga, to je, na primjer, kad sa nekim drugom, na primjer, dođem do studija ili, ne znam, sednem u neko društvo, pa da mi neko zapadne za oko, pa onda, ne znam, mi da se nešto čujemo, zapratimo, pa, ne znam, odemo na jedno piće, drugo piće, peto piće, dok ja sve to, dok se mi ispričamo, dok ja vidim ko je, šta je vamo tamo, dok se ja raspitam, tako da to ume poprilično puno da traje, što ja kažem, meni je lakše da budem sama, a taj neko stvarno mora se potrudi ozbiljno, jer sam baš postala po tom pitanju, moraš onako baš da guliš da bi mi privukao pažnju. Sad reci mi, da li je okej da budeš u vezi sa istom branšom ili ipak suprotnom? Neki posle iskustva kažu, ne, više nikad ista branša, ne, nikako treba, onda ima neku svoju drugu profesiju. Šta ti misliš generalno o tome? Pa, ako su obe osobe takve da mogu zajedno da se podržavaju, da mogu međusobno da se podržavaju i da nekako dopunjuju jedno drugo, onda da. I ako mogu da se nose sa pritiskom i ako je taj odnos jači od svega drugog. Ako nije jači odnos i ako tu neko, kako sad da se izrazim, ako tu neko malo ima problem... Slabije, da se razumemo karijerno, da kažeš to. Ne može. Eto, to ti je priča. Dobro, ali obe poznate ličnosti, to je isto katastrofa, mislim. Teško je, nije lako. Mislim, to čak ne mora da znači slabije, nego u tom trenutku, ako je neko u većem hajpu od ove druge osobe, može nekada da zasmeta. Prvi klip u 2021. godini izbacila si klip se tiče psihoterapije. Zanima me zašto si izabrala da baš taj klip bude prvi? Pa zato što smatram da je meni u 2020. godini psihoterapija mnogo pomogla. Zašto si odlučila, izvini što te prekidam, zašto si odlučila, da li možda kažeš gledalcima, zašto si odlučila da kreneš na psihoterapiju? Zašto sam shvatila da imam emotivne probleme? Mislim, sad to smešno zvuči, ali stvarno imam emotivne... Meni ne zvuči smešno uopšte. Emotivne probleme. Ja sam užasno emotivna osoba. Meni je mesec u raku i ja sam jako osetljiva i onda sam ja neke svoje stvari emotivne shvatila kao da je to smak sveta, a zapravo nije. I onda smo mi počeli da čačkamo, došli do mnogih nekih saznanja da to uopšte nema veze, lupam s bivšim momkom, nego su mnogo dublje neke stvari. Pa, ne znam, onda uđeš u porodicu, uđeš u tako neke teme i shvatiš da jednostavno kad kreneš da čačkaš, možeš da čačkaš do prekosutra i da svi mi imamo nešto na čemu treba da radimo. I ja kažem, ja sam mnogo radila na sebi u proteklih 6 meseci i stvarno to mi je jedna od najpametnijih odluka je to što sam krenula na psihoterapiju. Kunem ti se. Znači, i zato sam htjela da to bude prvi video u ovoj godini, jer sam ja mnogo naučila. To ojačalo dosta da prekineš kada vidiš da nešto ne funkcioniše. Ma kako ne? Pa vidi, mene je to poprilično ojačalo da to je ono da znam šta hoću i znam šta neću. I znam kada sam srećna, kada mi je lepo i zbog čega sam lupam u nekom odnosu. Kada to u tom odnosu više nemam šta ja da tražim u tom odnosu više. I to je neka suština koju svako mislim da treba da ima u svojoj glavi. Ako ti je lepo u nekom odnosu i ako ti dobiješ od tog nekoga to zašto si se uopšte ušao u odnos nekim, naravno da treba da ostaneš. Svi mi imamo probleme i ne kažem ja da se treba veza da se raskida jer on meni nije lajkovo sliku. Mislim, lupetam. Ali ako neke suštinske stvari ti više u tom odnosu nemaš koje si imao, nemaš ti sada da tražiš u tom odnosu dalje. Bitno je da znaš u stvari šta želiš, ali tako? Tako je. Od suprotne strane, odnosno od partnera. Tako je. Kako je prošao taj klip generalno tvoj? Pa, prošao je okej. Ja sam lično mislila da će proći mnogo bolje. Ne sad zbog pregleda i kao da sam sad nešto zbog toga, nego komentari su super. Ali volela bih da je prošao malo više gledano, zato što je to neka ozbiljna tema o kojoj se jako malo priča i meni je krivo što se malo priča, jer smatram da je bitno i smatram da je ozbiljna tema i zato mi je, na primjer, bilo krivo što to samo malo nije bolje prošlo, pogotovo što mene prati mlađa generacija, smatram da to nije tabu tema, smatram da je to jedna bitna stvar, da je najbitnije mentalno zdravlje, ok, fizički izgled, ali mentalno zdravlje, ako nemate, ne može da vam pomogne ni jedna teretana, ni jedan doktor, frizer, šminker, ništa, tako da bih stvarno volela kao da ljudi malo obrate pažnju više na to. Dobro, ali pretežno ljudi misle da si lud i onda, ako si lud, onda možeš da ideš kod psihijatra. Ma kakvi, pa... Mislim, ljudi koji idu kod psihologa ili psihijatra su zapravo najpametniji ljudi.
jer ti odeš kod nekoga, ispričaš mu svoje probleme i stvari i on ti kaže realno, znači sagledate neke realne strane i kaže ti, mislim, ljudi su učili škole za to da bi ti rekli gde ti je problem. Ja sam to pokušala da objasnim u videu, nisi ti luda koji ideš kod psihologa, zapravo si jako pametan, zato što nećeš neke stvari da čuvaš u sebi i nećeš sebi da praviš agonije u glavi, nego odeš, ispričaš se s nekim i taj neko ti kaže tako, tako i tako i samo ti, znaš, dati neku potvrdu i malo ti samo pročisti da to nije kako si ti mislio da jeste. Jer meni je glavna stvar bila što moja terapeutkinja kaže, to kako ti vidiš na neku situaciju, to je samo tvoj ugao gledanja. Znači, da li, lupam, banalna situacija, ja se sad javim nekom dečku. On se meni, ne znam, javio juče prekjuče, ja sad čekam da se on meni javi, on se meni ne javlja i ja sad, na primjer, u mojoj glavi mislim da ću da budem budala ako se ja njemu javim. To ja ću samo u svojoj glavi da budem budala. On ako shvati da sam budala, on je onda idiot. Znaš, tako da, eto. Ima to muškarce plaše jakih žena, ima to sve ono što mi generalno mislimo kada se to dogodi. Pa ima, mislim, ja kažem... Zašto sumnjamo u sebe u stvari? Zašto sumnjamo u sebe? Pa zbog strahova. Zbog strahova i nekih blokada i nekih, možda čak i prošlosti, možda straha. Ja kažem, ja imam moment kad hoću da uđem u neki projekat, na primjer, ja se vrlo plašim da izbacim to nešto. Ali kod mene preovlada to moj hoću i desi se. I onda taj strah ode po strani jer sam u fazonu idemo, probamo, pa šta bude, bude. Kad sam već kod projekata, ti si ušla i u moju branšu takođe. Reci mi, da li postavljaš svojim sagovornicima škakljiva pitanja? Pa, kada razgovor teče u tom smeru, i ako vidim da je neko opušten i da hoće da priča, onda se možda i dotaknem. Ali nisam ljubitelj škakljivih pitanja. Više volim da pričam negde o karijerama, o muzici, o tim nekim stvarima, nego da sad zalazim, zato što znam šta ja ne volim. Zato te pitam te, zato sam se i nasmila, zato sam te to i pitala. Znam šta ja ne volim i onda gledam da moje goste to ne pitam, jer ja sad gledam iz ugla, na primjer, kad sam ja u intervju, šta ja kao, gde je meni kao, ako vidim da je neko u tom fazonu da priča, onda ga pitam. Dobro, ali to, mislim, sad s obzirom da si u ovoj branši, znaš da to donosi preglede. Naravno, naslovi, znam sve. Naslovi, apsolutno. Kako si snašla u tome, jel ti prija sada? Joj, baš mi prija, iskreno ti kažem, baš mi prija. Ja volim kameru, ja sam jako komunikativna, opet kažem lavica u horoskopu. Tako da nekako volim taj posao i prija mi. Ranije, kad sam se prvi put probala u voditeljstvu, nije mi prijalo, jer je bilo potpuno drugačiji format i talent show definitivno je nešto što nije moj fah. I tada sam se oprobala, ok, je to prošlo, ali ili sam ja tad bila mnogo mala. Neće biti da si bila mnogo mlađa, da. Ali ovo sad, na primjer, kad radim negde sa svojim kolegama, kad su tu ljudi koje ja već znam iz posla, ne samo iz posla, znam ih ovako, znam ko su, šta su, mnogo mi nekako lakše ide, pritom tu su mi kolege i onda nekako dopunjavamo, imamo neku specifičnu energiju, baš nas četvoro i stvarno ide super. Sad, voditeljstvo, muzika, vlogovanje, šta je sledeće? Šta je sledeće? Znači, voditeljstvo, muzika, blogovanje. Šta je sledeće? Nešto sigurno imaš u planu. S obzirom da si rekla da si lavica, ti garantovano se tu ne zaustavljaš. Ti ćeš oprobati o nečemu još. Ja se tu ne zaustavljam sigurno. Ja planiram. Vidi, sledeći cilj je definitivno da se dovedem liniju do savršenstva. Jesi, od posljednjeg puta kada smo se videli, dosta si skinula kilažu. I sad sam malo dodala, pošto su bili praznici, pa sam malo krkala više. Ali sad, evo, vraćam se na dijetu. Moram, jel te? Vratila sam se već, ali hoću da dovedem baš ove godine liniju do savršenstva. To mi je jedan od ciljeva. Još jedan od ciljeva mi je definitivno da krenem malo više da nastupam. To, mislim, čim se reši ova situacija, ja jedva čekam da... Spominju nešto što se toga tiče. Da li već ima nekih nastupa u ovoj godini da su spominjali? Pa meni ništa lično. Pa da. Ja... 10. već koja to kaže. Ja ništa ne znam. Meni lično niti su zvali, niti je bilo priča i mislim kao čula sam se ja s nekim vlasnicima, ali... Niko ništa ne zna konkretno? Ne, niko ništa ne zna konkretno. Znači nastupanje, mršavljenje? Mršavljenje, pa sigurno neka pesma. Imam zapravo jedan projekat. Spremam jedan mnogo dobar projekat, koji već smo snimili, da kažemo, prvo to nešto, to je pilot. Sad čekam da ide na neka odobrenja da malo to pročačkamo. Imam ceo tim koji radi sa mnom, ići na mom YouTube kanalu. Jedan jako dobar projekat i mnogo se radujem. Kažem ti, neću još da spominjem jer čekam ja neke potvrde još, pošto smo radili tek pilot epizodu, ali mislim da će baš da se dopadne ljudima. Tako da, eto, to mi je za ovu godinu to sam u januaru sam ga smislila, početak januara. Uzela sam sebi 10 dana odmora, bila kad se završila Nova godina, 31. što kažem, uradila sam emisiju, proslavila Novu godinu i uzela sebi odmor.
I tad mi je sinula ideja, bukvalno sam napisala ceo plan i program, koga ću da zovem, šta, kako, zvala, rešila, snimili smo skoro i bit će strava. Znači, tvoja godina 2021. Ovako kako te slušam, deluje mi da je ovo bukvalno tvoja godina. Meni je 2020. jako dobra godina. Znači, 2018. mi je bila fantastična godina, 2019. nikad gora, 2020. I pored svega meni bila jako dobra godina. Sad se nadam da će ova 2021. da neće da bude loša, nego će da bude dobra, nadam se. Mada kako mi kaže horoskop, bit će mi super poslovna godina. Ja se nadam. Iskreno čekam da izađe taj novi projekat, pesme i da se ponovo ovako družimo, neka bude bilo malo lepše vreme, a ne ovako hladno, smo se smrzle danas. Hvala ti puno što si bila moja gošća i vidimo se uskoro ponovo. Hvala tebi, vidimo se.